I dobrodošli u novi gameplay, danas ćemo igrati Dominate na Mindplexu sa nekim botom tamo. Link njegovog kanala bit će u opisu videa, da igramo sa teksturom, nekom šugalom. Pozdrav. Da, pozdrav dugo. Kad kreće ovo? Koji si tim jebo? Čeka. Plavi. Ja sam srveden. E, jebi ga. Ajde, spaljujemo grudve. I prvo njega tre... pokupili smo ime, ali... Mogu da povećamo i zvuk igre. Muzika i zvuk. Ne! Ubit ću. Ej, jebi. Dok se ja povećamo zvuk... Moram ja biti plavi. Što ovaj spaljuje strile ko haker? Ima neki cheat, a? Sad ide. Samo malo pojaču zvuk. Koji sam ja tim za vresu? Pa, crvenića. Crvenića. Dobre. U vas je... Vas je pet, nas je pet, nije pošteno. Dobar, se treba bude više, znači ti botovi. A ja sam crven, o Bože. Ne mogu ja vas naći. O Bože! Jej! Evo ga, jedan par. Čekaj. Koji lag? Lag! Lag! Ne! Da. To! To... A ne... Gdje su vaši? Ne znam. A gore ste, znači. Što ne kažeš? A gdje si? Evo penji imam se. Opet ovaj. Ti neće. Jesi me to ti ispali? Jesu. Kako ispali njako? O, ja čitara ma. Nije ništa gluplje od ove igre, ali eto. Vas je pet, nas je pet. Nije glupo kad znaš da igraš. Šta? Ba, nije neko, nije glupo kad znaš da igraš. Kao ja. A tek... E! Bolje imaj nam... Na MCG-u. Survival game. Ja ne volim MCG-u igra. Aj, sad ću toga. Juuuj. Neću ti reći da sam iza tebe. Nije lepo to što laži. Gdje stojiš tu, maj? Nisam, ja sam u sredini. Ma ne, slabi ste vi ga, sad ćemo mi ga spuditi. Glasa, glasa. I stiže blue glass sad kad poletite. Crko ti, ne? Joj, ova je low sad. E, sad. Drugi pokušaj. Sad ćemo za led gore. Da li si ti siguran? Ne može se na ovoj partiji. A, šta je bilo? Umro ti. Ne! Odušao. Neko te ubio? Jedi go, ne smo ti ubio. Nismo ti ubio. Ovo je diamond sword. Kako slažu ove blokove jebala i jebali? Tako je pošteno on daj... K'o te ubio? K'o te ubio? K'o te ubio? Ti! Ti došao da me počiti. Ček da uzmi neki drugi. Tu os. Ne može nijedan. Nisi ti kriv što si botao ubiti. E sad ubijte ga. Jaž gop.
A jo, kaká, já nejsem byl. Je to ty čeká. Yes, yes, sad ćemo te ovaj. Uđa. Što bježiš, pa? Što je ovo, ma? Što im se vrti u glavi? What? Ne, palim se internet. Vi imate nešto ispalat, mi nijemo ništa. Ja ne ste valjda pobeg. Pa nek šta. Ja sad dolazim u ovom sljeđa. Gledam na FP. Evo, presjetio sam ga, sad je dead. Yo. Koliko ti HP-a imaš? A ne, ovaj mi pokupi kill. Ja ga skrulo smanjim do love. Ejo. Gdje ste pobjegli? Da, brate, dvojica. Jou. I šta sam dobio je? Mrežice mi. Sad sam mi znam kog zaglavim ovom. To je to od njega. O kako onaj pošli strila i spaljuje više. Šta je ovo? E, zalagam, I ti me ubijao. Jes ti ovoj cigane. Osveta stiži. Posle ovog igramo su Wild Games možda. Na MCG. Mi ćemo pobjeti. Gledaj se, gledaj se. Čekaj, obaveštavam ljude da snijem. Bravo. Super, snimaš. A kod nas se ne može ispaljivati ni oni lije ni ništa. Da ne pale čitave, da je znaju. Ma nikako. Znaš ti koliko ja snijam već? Nema puno. 13 minuta. Osobno. Upi ga. Kako ja? Kako vi imate to minija? Možete ispaljivat, mate podje. Kako ovaj udar ovako je? Mačeve imaj. Jasno. Drži desni klik i udara. Lepe je. Ovo je zalagova. O jebem ti. Rain, drop. Brate, nemoj zalog ubit. Ma idem ja, knajka uzit, sad ćete vidjeti. Sad imam, sad sam full iron i teko van. Ima mač. Jo. Što fino pogin. Aj, jebem te ja. Ja s tebe ubio dva puta i mene nis nijedno. Ti iz mene tri puta. Pa dobro, još gore. Znaš ti koja je sramota te ja ubio? Znam. Pa eto. Al sreće. E, a ja sam sad na drvetu pomošte dete gol, ne znaš, niko ne može stopiti. Ali ja jednog ubijam tim dođeš leđa. Vaši ne mogu umrijeti. Da sam znao da će se popet na drvo uzog s tebi. Aj crkni da bog dati. Vid ne može umrijeti lik. Koji cheater ste vi imali. Vidi ga. Mike, BM. Iii, ubio sam ga i pobedili smo. Iii, uspio si u životu. Ne vidim koliko ću dobiti imao. Eto, pobijeli smo jedno. Pobijeli ste je. Al moja zasluga, puštu sam. Imao sam 7 kilova. I to bi bilo to u ovoj epizodi. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal. Pozdrav.
Uj, kupio sam ih. Reci nešto za kraj. Kraj.